Jeste mi ja ono, sam bio i lider GSF i kod sve jednu legendu koja god bi pita kako bi ti poslao, kako bi ti preverio stanje budžeta organizacije. A preko mobitela, znam, primene. Da, to je mene on pitao odmah, znači Zolja je već znao šta se daša, već se je znalo sve kako će šta dobiti. Pobio ovo sve. Sve bi ove ljudi pobio. Mene znači zove ne server, želja mene, znači ja neku reklamu, stavio je mene zove... Naprimjer, Kliba je bio admin 4, ja sam Spadi Vuzović, ja. Kad je dobio 3.9 ništa. Daj, ne zanima. Korak sam pako bota, ne možete ništa isplatiti, ništa. Samo admin. Ja bog te...